Yarız. Prve dve nedelje avgusta. Šta možemo da očekujemo? Sa kojim se izazovom susrećemo? Kako ga rešavamo? Ko i šta nam je podrška? Ko i šta je ometač? I u konačnom ishodu, kad sve to obavimo, kako ćemo se osjećati? Znači, ćemo li uspeti da to prevaziđemo? Možda nemamo šta da prevaziđemo, možda je lak i lep period u kome samo uživamo. Da vidimo. Zbog nekog prekomernog uživanja, za neke možda i neke treće osobe, prolazimo kroz period u kome smo zabrinuti. Mi smo shvatili u prethodnom periodu da smo uspeli da se oslobodimo nečeg što nam je crpelo energiju i mislimo da u to više ne treba ulagati. Sad se samo branimo. Naprimjer, ako nas taj neko pozove, mi nismo tu, ne možemo, nismo više otvoreni. Pojavljuje se ovo lav ili strelac raspoložen za svađu, za kritiku, za cinizam i ljut. Ni on, ona nema entuzijazma, ali pre svega se pojavljuje kao neko ko je mučitelj i naravno egoista. I dobro je što želimo veliku promenu kakvu nam donose bojna kola. Ako uložimo energiju, isplatit će nam se šta? To povlačenje iz nezdrave situacije. Dobro je što smo uvideli šta nije dobro. I dobro je što smo s nekim podelili to, dobili smo možda mudar savet. Da vidimo devetku mačeva koja govori o brizi, stresu, jer se neke stvari ne završavaju. Moguće da imamo veze sa devicom, nekom drugom, jarcem ili bikom. Moguće je da studiramo pažljivo nešto novo, novi pravac koji će nam doneti mir i stabilnost. Možda se pojavila ranije već neka osoba na koju nismo hteli da obraćamo pažnju jer smo bili zauzeti ovim ovde tiraninom. Držimo tiranin. Šta misliš? Šta čini? Šta nam donosi? Pa ovde više nema sumnje i nema strahova. Ne želimo nikakve prepirke. Samo bismo želeli da nastane mir, a mir će nastati onda kada kažemo, ma ja se ne plašim da stavim tačku, da okrenem leđa onome što nije dobro za mene. I u konačnom ishodu desetka novčića naopako kaže da nam nismo zadovoljni potezima ljudi oko nas, porodice, neko tu ne radi šta treba, možda imamo i neke popravke neočekivane, neke izdatke, ali nismo najzadovoljniji. Međutim, imamo snagu, verujemo da možemo. Pa evo, uspećemo da tu neku situaciju raščistimo, zato što ćemo izneti samo logičke argumente. I to donosi pokret, ponovo motivaciju da se život vidi drugačije, da vidimo lepo i da budemo ponovo inspirisani. Da vidimo šta bi rekao šamanski tarot. Š
šamanski tarot kaže da je potrebno da nešto novo naučimo, da unesemo neko znanje, da jedan segment još dodamo. Sveto mesto traži se od nas da malo budemo sa samim sobom i, ha, što bi rekli, post i molitva, pomeramo se ka balansu. Znači, krajem druge nedelje avgusta prevazići ćemo ovaj osjećaj stresa, brige, frustracije i pomeramo se ka nečem boljem. Dobro. Meni je drago što smo mi davno prepoznali ovde tog đavola, tu obsesiju, tu zavisnost, tu toksičnost, nezdravost. I mi smo se iz toga povukli. To naravno ljuti druge, koji žele da nastave sa svojim igrama. Imamo rebirth, znači ponovo se rađamo kao Feniks. Nova zdrava priča počinje. Prva čakra, afirmacija je: ja sam sasvim podržana u ovom novom rađenju i otvoren sam za magiju univerzuma koji se rađa u meni. Uzmi nekoliko trenutaka da se povežeš sa svojim unutrašnjim glasom i slušaj šta ti duša kaže. Ovo je sada božanski trenutak da se promene neke stvari, da se krene, da se kreira i vreme kaže da budeš miran. To je ono, pokret ka balansu. Sada si vođen i podršku imaš svetla svoje duše i univerzuma. Ono što si posadio, seme nove šanse, se sada rađa. Neguj to, budi ljubazan, nežan prema sebi i zalivaj to što želiš. Znači, seme je posejano i počinje nešto novo.